da stvarno upotrebite vrhunsku hemiju za zemljište. Da vidimo o čemu se radi. S obzirom na naglo pogoršanje vremena, izgleda kao da će setva kasniti. Draganu Mačešu, vodećem stručnjaku BASF-a za ratarske kulture, telefon ne prestaje da zvoni. Setva soje, suncokreta i kukuruza će početi onda kada temperatura zemljišta pređe 8 stepeni Celzijusa. Međutim, korovima ovo hladno vreme ne smeta, jer je većina njih prilagođena da klije već od 4-5 stepeni Celzijusa. Uz to, još jedna osobina semena korova je da niče odloženo. Imamo puno padavina, to je puno vlage u samom zemljištu i za očekivati naravno da će da bude dosta i korova koji neće nicati, da kažemo, jednom, već će da to nicanje korovskih biljaka bude produženo i sukcesivno. Upravo zbog toga moramo razmišljati na vreme na koji način da pomognemo gajnim biljkama koje ipak, ukoliko korov ih, da kažemo, pobedi i bude jače od njih, bit će sve teže i da suzbijemo kasnije u tretmanima, dakle u postu, tako da mi moramo da radimo tretman pre M, odnosno da radimo tretman posle setve, a pre nicanja. I ono što kompanija BASF nudi na tržište Srbije jeste upravo preparat Frontier Super koji se primenjuje od 1 do 1,4 litre po hektaru. Preparat Frontier Super je nezamenljivo rešenje, posebno kod useva soje, jer jednostavno u usevu soju najveći problem napravi biljka, to je korovska biljka, henopodium ili pepeljuga, koja kasnije, u kasnijim fazama se mnogo teže suzbija, pa je bitno da se reguliše odmah u startu, znači da se rešimo nje i veoma se lepo vide parcele koje su tretirane sa Frontierom, znači koje su zaštićene posle setve pre nicanja i one koje nisu. Jer kasnije se često desi da se okiša i onda ne možemo da stignemo da uđemo na vreme u parcelu i usled toga dolazi do zakasnilog tretmana kada može da lako prođe pepeljuga i na taj način onda nam ostane zakorovljena parcela. Pored ovoga, Frontier će rešiti i ukoliko se nalazi na samoj parceli solanum, odnosno kereće grožđe, ili ukoliko imamo divlje paprike, takođe i nju rešava i onda dobijamo jednu čistu parcelu, a za područje Bačke posebno je i za takođe sad već i u Banatu, znači ambrozija, i bilo bi dobro, dakle, da se na vreme suzbije, da ne bi prerasla, da ne bismo zakasnili za kasnije post-tretman, da ne bi, dakle, posle slučajno prskali kada je već u fazi 6 listova, jer onda neće rešiti ni preparati da, koji su mnogo jači da reše u potpunosti, već će ostati i baciti seme. Ako je Frontier šampion po broju korova na koji deluje i broju kultura gde može da se istovremeno primeni, Stomp, koji je posebno popularan kod povrtara, je šampion po dužini delovanja. Štiti useve od korova i do 90 dana. Dakle, jedan stari preparat koji je nezamenljiv i nezamisliva je proizvodnja konkretno crnog luka, da li je to iz baruta, dakle iz semena, ili iz samih sadnica, iz arpađika. Nezamenljiv je zato što on ima najduže delovanje koje se doseže čak do nekih 90 dana, znači skoro 3 meseca može da drži preko zemljište, ali ono što treba proizvođači da očekuje jeste 60 dana sigurnog, da kažemo, držanja korova pod kontrolom. I ono što je bitno još da se on primenjuje, takođe može i u soji, takođe može i u suncokretu, kukuruzu, zatim u duvanu, znači kad se rasadi, onda se primenjuje upravo Stomp u količini od 5 litara po hektaru. Ako imate bilo kakvih dilema u vezi vremena i načina primjene bilo kojeg BASF preparata, ne ustručavajte se da pozovete stručni tim BASF. Interesantna tema i još ćemo o tome nešto malo da razgovaramo kasnije tokom emisije. A sad svo vreme gledate cveće. Lepo je cveće ovde u studiju što mi imamo, ali od cveće se ne živi, živi se od kukuruza.